Zorana, prvi put si večeras u emisiji Nikad nije kasno, pa otkud ti uopšte u žiriju? Pa iskreno dobila sam poziv od Žike i hvala puno Žike što me pozvao. Za mene je to jedna velika čast da budem uopšte u emisiji Nikad nije kasno, jer ja sam neko ko je mlad i neko ko je tek od skoro počeo se bavi pevanjem i eto sad sam bila tu pored Ane Bekuti i pored Mara, tako da mi je velika čast bila zaista što sam bila u emisiji Nikad nije kasno. Da li misliš da ćeš moći da oceniš ove starije pevače, mislim, obzirom da su onako poprilično starije od tebe? Pa mislim da ću se lepo snaći. Nekako opet kažem, ja sam mlada, treba mi iskustva, ali opet mogu da ocenim ko dobro peva, ako ne. U ove emisije je karakteristično da često ima smeha, ponekad ima i suza. Da li si spremna na tako nešto? Naravno da jesam, ova emisija je posebno nekako, sve emisije su smešne za emisiju Nikad nije kasno, jer u ovoj emisiji, što ti kažeš, baš ima i smeha i suza i mnogo lepe uspomene ostaju u ovoj emisiji, tako da svaka čast Žiki što je osmislio ovakvu emisiju. Kad sam već kod Žike, kako si upoznala Žiku? Žiku kako sam upoznala, ja mislim na Zvezdama Granda, ako me ne vara pamćenje. Kada je bilo, u stvari možda lažem, na nekom rođendanu sam upoznala Žiku. Ne mogu više ni da se setim, ali znam da je bilo odmah, da se oduševio sa mojim pevanjem i eto, rekao mi da treba se prijaviti Zvezda Granda. Naravno i nakon toga si i učestvovala. Tako je, onda sam učestvovala pre možda 3 godine i eto sad uveliko radim, snimam pesme, zadovoljna sam. Hvala Grand produkciji. Najbolja je. Hvala na pominjanje Grand produkcije, naravno. A reci mi, obzirom da je jako emotivno, u kojim situacijama tebe dotaknu emocije? Kad se ti rasplačeš? Pa kada su tužne pesme u pitanju, mislim, svako će se tad rasplakati. Evo, baš bila je pesma moje majci od Hanke Paldum u današnjoj emisiji i ceo studio se raspukao na tu pesmu, tako da svaka čast kandidatkinji koja je otpevala tu pesmu jako emotivno. I da imam sad neku posebnu pesmu, baš nemam, ali bitna mi je interpretacija kod pevača koji peva. Znači da me dirne i da ima tu neku emociju. A reci mi, ovih dana se, da kažem, prilično pisalo i o tvojim nekim emotivnom životu, konačno si srećna i zaljubljena, je li tako? Tako je, tako je. Objavila sam vezu sa MC Stojanom i snimili smo i duet. Prezadovoljna sam, pesma je super prošla, imamo skoro 4 miliona za par dana, bili smo u trendingu i dalje smo u trendingu, tako da hvala svima koji nas podržavaju. Ne, pesma je zaista fantastična. Majmo šaci. Pa čime te je kupio tvoj šaci? Moj šaci? Pa iskreno, prvo što je da je jako dobar frajer, a drugo što je jako dobar momak. Ima kućno vaspitanje i lepe maniri i ti me je kupio. Znaš što mnogo zanima, kako je to uopšte kliknulo? Vi ste rešili da snimite pesme, ali to bilo prvo? Pa mi smo se prvo upoznali, pa tako počeli smo da se čujemo, stupili smo u vezu i tako onda je došlo do dueta. Znači, prvo ljubav, pa onda muzika. Da, da. Tako je to išlo. Čekaj, ranije si često govorila prvo karijera, nikako dečko, nikako dečko. Pa šta ti bi sad? Ne znam šta mi je bilo, ali nešto kada je lepo, zašto da se ne objavi. Ja ne krijem ništa od svojih fanova, tako da, eto, želela sam da objavim tu vezu. Svakako meni je na prvom mestu karijera, pa tek onda sve ostalo. A reci mi, dugo najavljivane, to je 18. i 19. i 20. i 21. mislim, dobro, šalim se, naravno, rođendan, šta je sa tom žurkom? Ništa, evo, 28. maja, družimo se na mojoj proslavi 19. rođendana, tako da bit ćete pozvani, dođete da snimite, da vas ugostim kao goste, tako da bit će haos, haos u najavi. Znači, haos. Tako je. Hvala ti puno i sve najbolje. Hvala vama.